2020. godina je bila, znate, svi specifična, i zdravstveno, i životno, i poslovno. Bilo je teško organizovati se u takvim okolnostima, ali evo da kažem da sam zadovoljan da smo mi uspeli da i tu i takvu godinu privedemo uspešno kraju i kada je u pitanju posao koji smo radili, obim posla koji smo imali i kada su u pitanju finansijski rezultati. Malo delo je čudno, ali mi smo imali više posla nego i onih prethodnih, da kažem, normalnih godina van ovog COVID-a koji nas je zadesio. Tako se desilo da normalno mi smo imali COVID, imali obolele, imali ljudi u izolaciji, u nekim trenucima smo imali jednu trećinu radnika van, van posla, van firme, na bolovanjima. A kažem, desilo se kada mnogi nisu radili, da smo mi imali više posla, posebno radna jedinica higijene i čistoća, znate da smo imali puno pranja ulica, puno one dezinfekcije. I čudno, imali smo dosta smeća, prvi put smo deponovali preko 17.000 tona, odnosno tačnije nego oko 17.630 tona, već imate u materijalu, što je negde za oko 1.200 tona više od onog proseka nekog ustaljenog iz prethodnih godina. Nažalost, COVID-a i naša radna jedinica groblja imala je dosta posla, 86 sahrana više. Tako da eto, sa manjim brojem radnika, sa puno problema, sa puno onih ograničenja, mi ispali da smo imali više posla kada mnogi nisu nešto mnogo radili. Nekako smo uspeli, nije bilo lako. Zahvalnost našim radnicima i stvarno bih vas zamolio da poštujete te ljude maksimalno. Uložili stvarno veliki napor i u toj godini, u svim onim našim radnim godinama, najviše posla imaju oni i sada na ovoj vrućini. Tako da, eto, i sa tim umanjenim brojem radnika uspeli smo da sve ovo uradimo u potpunosti. Imali smo problema sa financijama, nikad sa tekućom likvidnošću, ali nam se, eto, prihodi su se namanjili. Na svu sreću, namanjili su se i rasvode, bili smo obazrivi, držali smo rasvode pod kontrolom, tako da smo na kraju iskazali i dobit, što je za svaku pohvalu, verujte. Imali smo u jednom trenutku zatvorene blagajne, nekih mesec i po dana, što se odrazilo pre svega na tu tekuću likvidnost. Nismo imali vaša, koji nam je negde u prihodima oko 4 miliona. Pijaca nije radila negde mesec i po dana, što je takođe umanjilo prihode. Mnogi nisu radili zbog onih mera, pre svega mislim na restorane, kafiće, kafane, frizerske radnje i sve ono što nije radilo, tako da u jednom mesecu nismo njima fakturisali usluge, pa nam je i to umanjilo prihode. Ovo uvećanje kod deponovanja nam je uvećalo rashode, tako da je bilo, hoću da vam kažem, teško i problematično, ali eto, na kraju se sve završilo, više pričam da upoznam građane sa tim kako je bilo teško raditi u doba korone.